i po dana. I 10 mjeseci. Nestala mi ljubka, nema je, zovi. I stalno je bilo u nekim velikim obavezama. Šta ima novo? Nisam gledala natpise. Kako ste se našla u prethodnom životu? Ja fizički. Ja smo snimile 29, 25, a sad 39, 35. Sad glupo je da prećaju previše, ali naravno, za sve postoji svoje vreme. Ja sam... Znači, ona se udala sa koliko? 40, ajde daću primjer. Ženski period čovek može da upozna čoveka, mislim, ti, na primjer. Ma sad ću ti reći, da, u ovim godinama jako dobro. Ti tajnu. Da, eto, to vola bih, da. Online u onom chatu, gde chatuje. Želimo za novu godinu i da za novu godinu dođeš da nam prezentuješ novu pesmu. Hajde. Evo, to je za mesec. Poželjet ćemo to. Da bude mi Deda Mraza, nego slavimo Svetog Nikolu. A imamo i Deda Mraza, imamo i Božić, imamo sve. Ja ne verujem u Deda Mraza. I nastavljamo naš program dalje. Tu je moja draga račica, prijateljica Ljupka Stević i zaista je ovo jedan divan posao kada ja srećem ovako lepe i dobre ljude. Ljupka, dobar dan. Zdravo, zdravo i dobar dan svim tvojim gledocima. Eto, nova sezona kod tebe počela, pa red je da ja dođem. Jeste, ljubavi. Bila si, ja kažem, pre par godina si bila, u stvari ti si bila pre 8-9 meseci, tako je. 8-9, ali nešto mi se čini... U stvari nije, to je zapravo 2023. ali februar mesec, dakle, to je malo poduže, skoro dve godine. Godinu i po dana. Sam ti rekla? Da, godinu i po dana. I 10 meseci. Nestala mi ljubka, nema je, zovi. I stalno je bila u nekim velikim obavezama. Šta ima novo? Nisam gledala natpise, ja s tobom to ne radim. Pa i nije ni bilo natpisa. Omkom, pa te neko usnimi, uslika. Toga nema, ja uvek govorim toga nema. Ali kod mene toga nije bilo. Nema toga. Kod mene stvarno toga. Ne, posle toga. To je bilo, čini mi se, možda nekih godinu i po ili dve posle toga. Kako ja nisam primetila da mene neko prati? Oni su odili se da sakriju. A jeste, ali znaš kako, onaj ko nikome ništa ne duguje, taj si ne osvrće iza sebe da vidi da li ga neko prati. Uvijek si bila takva. Pa da, tako je. Nikad se nisam okretala iza sebe da vidim šta je to ostalo pozadi ili da li me neko prati. Treba vremena da se nešto... Da me Bogić ne slomi sada. Da ti Bogić, da, tvoj. Moram da kažem da godinama si na javnoj sceni i uvijek si pozitivna račice, jel tako? Kako to proživljavaš? Kako će sad komentari? Jesi zaista nežna osoba. Pa to... Ali da, imam u sebi naravno puna sam emocija. Da, cela sam satkana od... Cela. Kako ste se našla u prethodnom životu? Ja... 2013. 2014. Tako nešto.
Tačno. Po mojoj boji kose. Ljubka šta? Da, intenzivnog, da. Jeste, jeste. Šta u tvom pitanju sazrevanja, ličnosti, želja? Da, tada mi je bilo 29. Sad smo snimali 29, 25, ja, a sad 29, 39 i 35. Sad glupo je da pričam. Karci ne sazreju i prosto... Ne, što sam ispratila, bila nešto čak. Kada si rekla da 39 godine vidiš nešto, neke promene na sebi, jelošću ne znam. E, ali ja ću ti reći, vidi, mislim da je... Na licu. Ma ne. Ništa, ma ni botoks, ni to. Pa, znaš, botoks sam radila možda... Mimika, što se kaže na licu. Pa prošlo je dosta vremena, to je sve iščezlo. Može da traje. Ni toliko? Ma ne, kraće. Ne pada mi na pamet. Pogotovo, recimo, kod osoba koje treniraju. Ja sam... Tako je. Se ubrizga i onda ti to pojede. Bukvalno istog momenta... Ljubka, sve redom zanima... Odakle si to izvukla sada? Kako ne, pa Ljubka, svi čekaju da se ti udaš. Trećaju previše, ali naravno... Za sve postoji svoje vreme. Znači ona se udala sa koliko? 40, ajde daću primjer, 3-4. Da. Svoju pravu. Dobro, ali ona ima dete. Kada vidim da se neko stvarno uda srećno i da živi jako lepo, jer meni je negde... To sa današnjim muškarcima, jer smatraš da treba... Što, ja mogu sebe da zamislim i sa mlađim. Koji vremenski period čovek može da upozna čoveka, mislim... Ti, na primjer, pa sad ću ti reći. Koliko je tebi potrebno? I ovo ti je 100% istina. Može preboli i treba vremena, jel, da dođeš, što se kaže, opet na svoje podešavanje. Pa znaš kako? Nasmejana i ljudi te po tome pamte i kolege i novinari, uvek si dobrodošla. Ali ono što ti znaš i čuvaš uvek samo za sebe jeste ta, jel, što se kaže, nežna jedna duša, temperamentna. Da, malo pre si rekla, išle smo u Grčku, pa pre koliko to godina beše? E, to je bilo jasno. Šta se promenilo od tada pa do sada? Muškarci, ja mislim, nikad u životu se to ne dogodi. Ne, sa 52, 3, pa ne, nekad i nisam. Ja nešto i ne vidim, pravda ti kažem, ti si meni sve lepša i lepša, ko što sam. Joj, hvala. I na tvojoj Instagram stranici. Da? Da li si sama, da li nisi? Kako to ljude zavljaju? Ovu ljubav sa toliko godina. Znači, nema tu... To je muž sada, jel tako? Sada muž. Osta da bude stariji. Evo, sad zamisli tebe sa nekim čovekom od 39 ili 40 godina. Si da treba da muškarac bude pre svega dobra osoba. Mora da bude dobra osoba. Mora. Se ugasi. Pa gasi se, ali onda... No, nemoj da... Ali mislim da je negde... Radili mi bismo možda u tom trenutku i prihvatile. To je udvaranje. Ja se ne slažem da sam zamenila uloge, jer... Da li da su mlađi ili stari? Čak mislim da mlađi... Nema pravila. Nema pravila. Ono što ja volim da gledam... Sad ću ti reći, ono što je najbitnije, to je da... Sad u ovim godinama da proceniš ko je dobra osoba... Čuj, već šesti put mi žena rekla u ovim godinama. Njima se sada žali. Kaže u ovim godinama. Šta si pitala u ovim godinama? Bitno. Da, u ovim godinama jako dobro... Šta je nešto što rekla sam, gledam se tamo, ta hemija nekad i one njegove mane, kažu kad si zaljubljen, onda si slep, prosto ti sve odgovara. Pa nije, vidiš ti kad si zaljubljen. Zaljubljuješ, takva si po prirodi. Pa ne, baš. Otkriću ti tajnu. Da, eto, to vola bih, da. Da. Posle idemo. Dobro, onda da ćutim, ne moram ja sad sve ljudima da govorim. Tačno. Pa da. I to sam govorila više puta, znaš, on ima sada na raspolaganju 10 devojaka koji su mu online u onom četu, gde četuje. Oni se ne udvaraju, zašto, ako bi poslali piće ili nešto u rađe ili sad bilo koji... Ma šta god. Da, šta god. Žene prilaze i žene biraju. E, pa mislim da je to negde isputa. Ne mora da znači da se one nameću, samo mu da znak da može da priđe. Pa to ti kažem i eto, viš da ih nema, nema udvarača. Nema udvarača, da. Pa zamijenili smo ulog. Sebe ne smatram da se ponašam kao muškarac. Pa ne ponašam se kao muškarac, ali današnjim muškarcima... Šta ima novo kada je u pitanju tvoja karijera? Aj sad, prešli smo ove... Kad je karijera u pitanju, za sada sve ono što sam dobila od tih demo snimaka, ništa mi nije bilo toliko dovoljno kvalitetno. Ali radiš, što je najvažnije, je li tako? Da, jako puno radim, baš jako puno radim. Ja čak do februara imam. Smo obe u kadru da se to... Jeste. Da, ja opet kažem,
Dobro je što se to na terenu stvarno... Današnja omladina sluša. Šta ti se najviše traži? Od kog pevača? Ajde, tvoje pesme svakako uvek... Da, i meni čak zameraju što reći... Onda čekamo tvoju pesmu. Bože zdravlja, da. Eto, ja dočekam i ja da ti kaže. Ja sam toliko užela i kako... Želimo za novu godinu i da za novu godinu dođeš da nam prezentuješ novu pesmu. Hajde. Evo, to je za mesec. Poželećemo to za novu godinu Deda Mraza. Ako veruješ. Pa onda bi volao da bude... Imamo mi Deda Mraza, nego slavimo Svetog Nikolu. Pa imamo i Deda Mraza, imamo i Božić, imamo sve. Ja ne verujem u Deda Mraza. Onda ćemo poslati... Da ga lažem, Deda Mraza, da mu donosi poklon. Ne, majka i tata išli da rade, pa ti doneli poklon. Eto, lepo je. Majke, da ti kažem. Pa šta je Deda Mraz tu bolje od nas? Bog i batina. Postoji Sveti Nikola i tako dalje. Tako da za Svetog Nikolu ćeš naći pesmu. Vidjet ćeš. Eto. Hvala ti što si bila. Hvala i teć. Evo, požurih ja da ti ja idemo na kafu da se ispričamo. Poštovani gledoci, hvala što ste bili ovoga dana sa nama. Ljupka Stević je bila moj gost. Iznenadit ćemo vas sa jednim njenim pesmom. Vi ostanite uz Grand televiziju. Budite mi dobro, nemojte menjati kanal. Mi nemamo vesti i mi vas nećemo sekirati. Posle. We'll be right back.